Dobro večer, još jednom iz Tilde. Danas se malo bavimo sigurnošću, najviše na internetu, naravno. Pričat ćemo o mom skoro omiljenom operativnom sistemu koji je za FreeBSD i paket filter, ili ti skraćeno BF, koji je njegov firewall. Vidjet ćemo šta to sve znači. PF kao paket filter je zašto paket? Zato što su internet je organizovan, sva mreža, sva TCP/IP je organizovan u pakete. To znači da kada gledate na primjer neki YouTube video, da ste vi u stvari pogledali na primjer nekoliko hiljada ili miliona TCP/IP paketa ili možda UDP ako je neki drugi protokol, ali sve je u nekim paketima kvantifikovano. I te pakete imaju kako tačno izgledaju, kako, koji payload nose, što je koristan podatak, koji overhead nose ili meta podatke, od koje IP adrese, za koje IP adrese i tako dalje. Tako da, sve je u vezi paketa, tako da filtriranje u stvari propuštanje i nepropuštanje tih paketa na osnovu nekih pravila. Ali, da krenemo malo sa istorijatom PF-a, pojavio se u OpenBSD 3.0, ja se ne mogu da se setim koja je to godina bila, ali čisto zarad da imate osjećaj o kom vremenu pričamo, pre par meseci je izašao OpenBSD 6.0. Tako da, ako bi gledali, da kažem, edukativno, 3.0 je na pola do 6.0, tako da u nekom smislu na po razvoju OpenBSD-a pojavio se PF. Šalu na stranu. Zašto se pojavio? Zato što je IP filter koji su tada koristili kao firewall je, kažu da nije imao baš najsretniju licencu. Nije baš bio kompatibilan, ali sam malo kopao. Ne mogu da se setim gde sam video, možda čak i na Wikipediji. Da, u suštini, tvorac IP filtera se posluđao sa tvorcem OpenBSD-a. Teoderadat, ne znam, komplikovano je sa nekim apostrofima, prezime, stvarno nikad ne znam kako da izgovorim. Ali Teo je jedna izuzetno zadrta osoba i religiozno sigurna osoba. Pa je samim tim OpenBSD definitivno najsigurniji operativni sistem danas. I rekli su, dobro, ne govorimo licenca, napravit ćemo nešto naše. I sintaksa dosta liči na IP filter. To su nasledili od IP filtera. Mada, iskreno nisam dovoljno, ili nisam dovoljno kopao, ili ja nešto ne znam, ali FreeBSD ima IP filter, još uvek. I ne znam kako njima ne smeta licenca, jer ako se dobro sećam, CBSD imaju relativno sličnu licencu. Evo neke malih variacija. U svakom slučaju, taj IP filter živi, a PF je od tada portovan na FreeBSD, o čemu ćemo malo kasnije. E sad, ono što je bitna razlika kod PF-a je da je, pa mislim, prvo bitno je što je OpenBSD ekipa pravila, tako da oni apsolutno nisu normalni kako dobro, kako sigurne stvari prave. Recimo, njihovi OpenSSH, što ja mislim da svi koriste kao SSH implementaciju. Ima drugih, ali ko to koriste? Ali ono što je mnogo zanimljivije za jedan
Pa evo, to je da je, kaže se, stateful. Dilema je puno ulazi u detalji. To znači da na veoma uprošćenom nivou, ako vaša mašina ode na, ne znam, skida nešto sa Google Drive, na primjer, to je sad, ne znam, par gigabajta, na primjer, i to traje. Ali to sve ide kroz jednu konekciju. Možda u HTTP-u baš i ne ide, ali zažmurit ćemo malo na to. Pretpostavite da sve ide kroz jednu konekciju. I ta jedna konekcija je za firewall state, za PF state. Opet ovo je jako pojednostavljeno i nije baš tako. Ali fora je u tome da vi možete da radite filtering po tom nekom stateu ili konekciji umjesto svaki paket ponosa. Što je više interna implementacija, interna stvar malo nižeg nivoa, a obzirom da je ovo uvod, meni baš puno niskih detalja. Ali state, u najkraće rečeno, vam pruža da paketi koji imaju veze jedni sa drugim, da ih PF prepozna kao da imaju veze s jednim s drugim. Veoma labovo objašnjeno. I, jel sad, Oliver nam se rekao da je nasledio IP filter sintaksu, to već nije odlika PF-a, nisu oni izmislili sintaksu koja se jednostavno čita, ali je zadržan, ja mislim, atribut je IPF-a, obzirom da je nasledio sve to. Vidjet ćemo posle na primjerima, skoro pa da je samo engleski jezik. Ništa komplikovano što se tiče sintakse. I sad, FreeBSD je u verziji 5.3 dovukao, portovao PF sa OpenBSD-a. Jednostavno, super je slačica i što da ne. I kaže se da FreeBSD implementacija PF-a je na nivou OpenBSD implementacija PF-a iz verzije OpenBSD-a 4.5, ja mislim. Da, to je 4.5 i kaže se da kasni za OpenBSD. Međutim, to baš ne može tako, kažemo, jedan na jedan da se gleda. Jer evo, recimo, baš danas sam gledao istoriju komita za PF u FreeBSD-u i gledao sam, u junu su bili aktivni, ubili su od programiranja PF-a u FreeBSD-u. I obzirom da je FreeBSD ima dobar multitasking, multiprocessing, multitrading, tralala, što OpenBSD baš nema. To je najveća zamjerka OpenBSD, što mu multitasking baš, mislim, radi multitasking, pokrenete li više taskova, ali sam taj multitrading nije baš najsrećniji. Da, i kad se kaže SMP, misli se na symmetric multiprocessing. To znači da možete iskoristiti faktički 2 na n procesora, ne može sad bilo koji broj procesora, nego mora da je 2 na n. I 2 na n znači 2, 4, 8, 16, koliko već izgleda. Tako da su u suštini PF na Free OpenBSD-u sad već dva različita projekta koje liče jedan na drugi i nemaju puno veze razvoj jedan i drugog. Tako da to kasni za
Open BSDN, pa, kako se uzme. Veoma, veoma rudimentalno, ako kažete, pa dobro, ali PF u FreeBSD-u ima SNP, jel to, multi-trading podršku, pa u nekom slučaju, u nekom pogledu, OpenBSD i PF kasne zajedno. Tako da, jel, ne može se baš tako gledati. E, ali sad recimo imate vaš FreeBSD i hoćete da pokrenete PF. Hoćete da budete sigurni. I to ovako nekako izgleda, u ovom fajlu ukucite ove tri stvari, u terminalu ukucite ovo i imate svoj, imate startovan PF. Imamo svoju konfiguraciju, o tome isto malo kasnije. Vidjet ćemo čak već na sljedećem slajdu koliko je jednostavno. Ali ovdje kad kažem servis, ovo je jedna stvar kod ovih BSD-eva da imaju, ako imate u ovom fajlu nešto donja crta enable, recimo ovaj pf, onda je service pf start. Tako da šta god imate ovdje, najčešće ima servis pa to nešto start. Osim ovoga, ovo rade nešto na nivou kernela. Nema svoj servis, baš kao servis, ali da ne dajem. U svakom slučaju, poenta je da je, ako ovo upišete ovdje i ono sve radi. Šta više, PF će raditi bez ovoga. Ovo znači da mašine koje su nakačene na vašu mašinu mogu da prođu na internet kroz vašu mašinu. Tako da sa ovom firewallu možda imate laptop, pa neće niko prolaziti kroz vašu mašinu, pa ovo mogu i ne treba. E sad, kad kažem da je jednostavan, to znači da je ovoliko jednostavan. Pri tome, zadnje pravilo pobeđuje, kako se kaže. Iako smo mi ovdje zabranili sve, ipak će protok koji smo mi tražili da se vrati, može da uđe kroz PF. Kako? Kako što kažemo, zabrani sve, ali pusti napolje sve i ovaj keep state, jel zato je onaj stateful, kaže, ok, ali ono što si pustio napolje, nemoj ono da ga spriječi, nego zapamti state i ako je paket koji dolazi do vaše mašine, do PF-a, vezan za ovaj neki vaš request, on je kao response na vaš request, onda će ga pustiti. Tako da, ovo je sve što vam treba da vaš laptop bude siguran na internetu, a da vi možete da radite što ćete. Sad, očigledno, ne možete sve baš tako jednostavno izraziti kada je u pitanju protoki, paketi, rotiranje i šta ti ja znam. Morate imati neke konstrukte u samom konfiguracijom fajlu koje vam omogućavaju malo više moći. Pa su, jel, ove stvari ono što daje zapravo moć PF-u, kao moć u smislu izražajnosti. I u suštini, kako se kaže makro, možete smatrati da je to promenjivo. Ima neke razlike, ali promenljivu možete da menjate makro jednom kad je definisan takav, ali možete smatrati da se promenjuje sad, skoro da je to. Ima neke liste, tabele i enkore. Šta je to stvarno? Pa je pogledamo. Makro je ovo. I onda se koristi sa dolar. Makro, dolar, promenljivo, kako ćete da vidite. Ovo je nula. Nije MO, nije MO.
označavanje mrežnih interfejsa drugačije od Linuxa, pa nije ono ETH od 0 do, otko znam, ali 64, zaboravio sam, nego je po driveru. Ako je driver EM, prvi interfejs koji taj driver prepozna će biti EM0. Pa imate, ne znam, R0, VLAN0, blablabla, ja, od 0 do boga biti kogove. Tako da, ja, korištenje sajtnog kroja je dosta jednostavno. I ono što ovo kaže, ovo pravilo, je mogli smo napisati block in on EM0 i sve bez navodnika i samo ta jedna linija. Ali ako vam ovo EM0 treba na više linija, onda je lakše da se definiše kao eksterni interfejs, onaj koji ide prema internetu, jer treba vam i za natovanje, šta bi to bilo u ovom momentu. Objasnit ću kasnije, i za kakve redirekcije i trava, šta već vaša mreža treba da radi, sve zavisi vaš router, ko će reći. I onda vam je zgodno da definišete makro i ako vam se jednom promeni, ne znam, crkne na ovaj interfejs, ubacite drugu karticu, sad više nije isti driver, nego je sad ovo R0, vi promenite na jedno mesto i sva pravila magično i prelepo funkcioniš. Tako da, jel, makro bi trebalo da je prilično jednostavno. A lista je ovo ovdje. Isti primjer kao prošli slajd, ali ono što će PF da uradi interno je da napravi od ovoga dve linije. Ovo će kao for petlja, ajde kažem. Napravit će block in on ESTIF, block in on Wi-Fi IF. IF je skraćeno od interfejs, nije IF kao grana u programskim jezicima. I ovim faktički kažete sav dolazni saobraćaj na Wi-Fi i on je dolazni sa interneta zabrani. Nije baš zgodno pravilo, ali oslikava kako lista može da vam pomogne da vaš set pravila kraći. Evo, nabrojite interfejse za koje ovo pravilo važi, mjesto da nabrojite sve te linije. E sad, tabele. Tabela je kao, kako da kažem, tabela IP adresa, možete da u tabelu stavite neku listu IP adresa. Pokušao sam da izbjegnem reč lista, ali kada ne mogu. Nema veze sa onom listom, nego je tabela u PF-u u kojoj vi možete da dodajete i oduzimate IP adrese. Pritom, ovo je, baš se ovako piše, mislim, ovo je sintaksa, ovo nije ono što se obično označava kao zamenite sa nečem, nego baš je u ovim veće manje ime tabele. I stavite persist zato što PF, ako se dobro sećam, kad izbacite zadnju IP adresu iz tabele, on će uništiti i tabelu. A ovdje mu kažete, ignoriš ti to što ja nemam ništa u tabeli, kad je nema, samo ti drži tu tabelu aktivnom, pa ćemo već vidjeti. I onda vam je ovo, na primjer, način da kažete, svi, sav TCP sadržaj od ove liste IP adresa odbi. U neku ruku, kao što ovo pravilo ovdje radi ekspanziju na dva pravila, tako u neku ruku, ovo, hoću reći, ovo stvarno se pretvori u dva pravila,
ali ovo se ne pretvori u više pravila. Ne pretvori se u onoliko pravila koliko IP adresa ima ovde, nego je tabela jedan entitet od koga se mi branimo. Čemu ovo? Pa, na primer, dobra praksa je da imate, sad da nije samo protokol TCP, nego da je i port za SSH. Pa kada neko brute force-uje kod vas SSH, imate program koji se zove SSH guard, koji gleda log, i ako neko krene da brute force-uje, log će to da ispisuje kako ova IP adresa je pokušala 5 puta za, ne znam, 5 sekundi i omašila je lozinku, i onda će faktički SSH guard da kaže, dobro, aj sad ti tu adresu ubaci u ovu tabelu, a PF već brani tu tabelu, tako da to je način da kažete ovo je spammer, ili šta god već da radi, da se vam ne sviđa. I pošto, iako to baš niste mogli da vidite na ovim primjerima, PF pravila mogu da narastu, može baš da narastu. Ako imate neke hiljade računara i veliki broj mreža i šta te ja znam, možda vaš router ima nevjerovatno veliki konfiguracijni fajl. I ovo je način da se, sad ovo je i bez veze, zato što je kratko pa sam stavio tako. I ovdje ima jedna greška, nisam htio namjerno da pišem kako treba, zato što ovdje treba puno putanja, ne može samo ovako. Ali da ne bi slova licna ispala na kraju ako napišem sve, jer ovdje je mala greška. Enquiry služe da, na primjer, pravila za FTP, na primjer, zamislite da ovdje piše FTP. I sad to su vam pravila za FTP. Istrpate u jedan file sva pravila za FTP, u drugi sva pravila za HTTP, u treći, otko znam. I možete da podijelite fajl što na kraju čini firewall mnogo čitljivim, mnogo lakše se snaći ako imate samo jedan fajl u kome je samo FTP, a vas samo FTP izadnje. Tako da je ovo na neki način include. I to bi bilo to što se tiče primjera, nego ima još par, znači ima još dve zanimljive stvari. Anti-spoof, u stvari moram objasniti prvo šta je spoof. Evo dve mašine i sve ova ima 192.168.0.1 i naravno spojene su. Ovo ima isto to, samo tačka 2. Ova IP adresa, tačnije svaka IP adresa, je uslovno rečeno zapisana na dva mesta, na dva bitna mesta. Jedno mesto je sam interfejs na ovom i ovom računaru, a drugo mesto je kada ova mašina pošalje paket ovoj mašini. I sad taj paket izgleda ovako nešto, ovdje je, ne znam, koristan sadržaj, ovdje je neki podaci. Zaradi jednostavnosti, pretpostavit ću da ti podaci imaju, da samo ima dva podatka. To je, najveći hod i do. Od koga je i kome se šalje. I ovdje, u ovom našem primjeru, bi pisalo ovo bla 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 tačka 2, a ovdje bla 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 tačka 1. E sad, vi ako želite, na primjer ovako DDoS funkcionaš, ako
želite da nanesete neku štetu. Kažete, ja ću poslati ovo odavde, ali će ovdje promeniti da je tačka 3, na primjer. Ili neko totalno 1, 8, 5, bla bla bla. Ja možete totalno IP adresu da promenite. Ove, i onda će ovaj komp ovdje da primi to i neće gledati, ajde kažem, žicom od koga je stiglo, nego će gledati paket od koga je stiglo. A paket kaže, e, lažem od koga je. I sad zamislite da vi pingujete njega, ovdje je, na primjer, ta mašina sa tačka 3 adresom. Ono što će zapravo da se desi je, ovaj ping je ovdje, a ping se vrati vam. Jel? To je spoof. To je spoofovanje, IP spoofovanje. Anti-spoof realno kaže ako ova IP adresa i ova IP adresa od koga mi stvarno stiže, da ne kažem žicu, se ne slažu, batali paket. Nego nešto hoće, nažal, da učini, ne može tako i odbije to. A scrub radi svakako ludilo. Neki put paketi mogu da budu, to se zove, fragmentovani. Treba vam, na primjer, paket koji je ovoliki. Ali ne može, pakete su samo ovoliko veliki. I onda se taj paket podeli na par paketa, ali je, on nije ono kao što je protok podeljen u pakete, nego sam jedan ovakav paket koji je velik se podeli na više paketa. Opet, labovo objašnjeno, ima i tu malo pozadinske priče, ali jedan ovakav paket kada stigne, na primjer, na ovu mašinu, tačnije, stigne prvi pa stigne drugi pa tra-la-la, pa se oni ovdje sklope u ovako jedan veliki paket. Skrabovanje, zato sam je napisao normalizacija paketa. Skrabing je... ne znam koji drugi termin osim normalizacije da upotrebim, ali način da vi napravite da je svaki paket ono što treba da bude. U tom nekom smislu. Scrubbing stvarno radi puno stvari i te stvari su na malo nižem nivou. O tome za sad ne bi. Najverovatnije ćemo imati još koje predavanje na ovu temu gde će vam učiti kako se svaka od ovih stvari stvarno radi. Ali za sada možete smatrati da je ovaj anti-spoof i scrub da su načini da kažete ok, nemoj da me lažeš i ono što mi pošalješ da ja to sklopim u jednu konzistentnu celinu. Naprimjer. E sad, ovo sve ovdje je verujem dosta konfuzno izgledalo, pošto su ovo delovi konfiguracije, a ne konfiguracije, ne? Pa ću vam sada pokazati kako izgleda kako izgledaju pravila na mom laptopu, na primjer. I ima jedna stvar koju nisam hteo da stavim u prezentaciju, ali lakše je objasniti, na primjer. Sekunda. Dakle,
jel, ovo su dva makroa koja koristim, jel, koje kude, gdje mi već treba. I sad, ako baš striktno pogledate, ovo imam na dva mjesta, pa je lakše staviti promjenjivo nego kasnije mijenjati. Ove, ali ima, jel, skrabujem input, ove, ima nešto što je, jel, skip, a to je da vam u localhostu najvjerojatnije ne želite da filtrirate ništa. Jel, sama mašina sa sobom bi trebalo da, da može da popriča. E sad, ima nešto što se zove NAT. Ovdje piše NAT on XTIF from clone diff network to any XTIF. NAT on je, NAT je skraćenica za network address translation. Da ne bih sad puno pričao o tome, to je način da mašina iza vaše prođe dalje na internet. To je onaj gateway priča. I nije dovoljno da u onom, pa u stvari, ono gateway enable jednako yes, neće uraditi sve što je potrebno, potrebno je još jedno ovako pravilo. E sad, ovo nikad nisam pokazao, ali mogu na prezentaciji, ali možete da kažete šta da radi sa sadržajem, sa protokom koji dolazi kroz jedan interfejs. Ne mora da se veže za IP adrese. Tako da, ovdje kažete sve što je na onom kloniranom interfejsu, kloniran je zato što je virtualni, nije pravi interfejs, kao što je onaj low na Linuxu ili low 0 na BSD-u, ovo je onaj 127.0.0.1. Vi možete da napravite više takvih interfejsa za koje vežete nešto, neki servis ili možete da se igrate i najčešće se za jail koriste, o čemu ću nekako tako da kažete, ok, ovo što sam klonirao i pusti to sve, ovo sam već pričao, ali možete, kao što sam rekao, po portu također da skenirate, da filtrirate. Može po protokolu i ima, jel, osim TCP-a ima, jel, ovaj ICMP, IGMP, UDP, ne znam, ima ih milijon. ICMP je, na primjer, ping. Jedan od programa koji koriste ICMP je ping. Ima ih više, ali ovo je vjerovatno najpoznatiji. I imate ono što sam pričao za SSH guard, ova stvar sa tabelom. E sad, ovdje ima nešto što, o čemu ja nisam pričao, a to je ovaj zagrad ovdje. Ovo će raditi i bez zagrada. Završeno radi bez zagrada, sve dok se ne promijeni neka IP adresa. Sad recimo, ovaj eksterni interfejs je prema internetu. Najvjerovatnije, ako imate laptop, jel, ovo su pravila za laptop, vi imate zapravo eksterni interfejs koji je Wi-Fi. I kako odete kod kog drugara, vaša IP adresa se promijeni. I ako ne stavite zagrade, PF ne zna da se to promijenilo i on će još uvijek da kaže ja rotiram sve kroz IP adresu koju sam dobio kada sam zadnji put pokrenut. I to je to. Ali ako stavite u zagrade, on će znati dinamički kad se promijeni adresa, aha, bit promijenilo se nešto, a ja uradim nešto povodom toga. Isto priča za ovo. Jel, ovi interfejs nemaju samo kao interfejs, nego ima ovaj network, a to je ako je... Ako je adresa na ovom plumom if, ovako nešto. Ajde, najjednostavnije, 192.168.0.1.
Mreža koja vam pripada je obično se označava kroz 24. Da ne idemo detalje što to tačno znači, to znači da ova zadnja cifra ovde ide od 0 do 255. Pri čemu 0 i 255 ne mogu da se koriste kao IP adrese, one su specijalne. E sad, vi na jednom interfejsu možete imati dve IP adrese. Pa na primjer na onom clone interfejsu možete imati ovako nešto. I on ima bukvalno dve IP adrese na jednom interfejsu. Najviše sve operativni sistemi to imaju ovako ili onako implementirano. A šta je fora? Zamislite da ovoga nema i da se posle nekog vremena pojavi. Kada se pojavi, faktički nam treba ovo da je u zagradi. Zato je ovaj network. Network je ovo /24. Tako da, jel, sve što je dodeljeno ovom interfejsu, ovaj, sve ove mreže, ovo je obično je, pardon, ovo je obično kroz 8, ako se dobro sećam. Malo sam zaboravio, ovaj, ovo se zove CIDR notacija. Ta CIDR ima definisana za koji IP opseg se koriste koja mreža, ovaj prefiks. Dobro, dakle, taj CIDR, u stvari ta mreža, nije samo IP jedan, nego cijela mreža koja pripada ovom interfejsu će biti notovana kroz ovako nešto. I imate, poenta je, ono što hoću da kažem je da nemate samo interfejs kao interfejs. Imate dodatnih informacija kao što je dvotačka network, imate i dvotačka IP. Ja mislim IP ili ADDR, malo sam zarađao, ali ima dodatnih informacija u ovom interfejsu koji vi možete da koristite u BF-u da bi uradili, otko znam, neki put vam treba cela mreža, neki put vam treba interfejs, neki put vam treba IP adresa. I ne morate pamtiti ili stavljati u makroje koje su koje IP adrese, još gore ako su dinamičke, da ovo sad nije tako kako jeste, ako s DHCP dobio adresu, ko zna i koja mu je mreža i koji mu je IP, tako da ne možete to ni da zapišete zapravo. Tako da, da, jedan interfejs u BF-u ima dodatne informacije koje vam mogu služiti za, otko znam, za blokiranje, za redirekciju, za ratovanje, za šta vam već ustreba. Kad kažem redirekcija, mislim da ono, dođe zahtev do vaše mašine na portu 80, ona prosledi zahtev drugoj mašini, ta mašina vrati zahtev i onda vaša mašina vrati zahtev koji je originalno poslao upit. Tako da, još jedna mnogo moćna stvarčica PF i mnogo moćna sintaksa omogućava da ako malo bolje pogledate, pišete samo engleski. Čisto zarad vežbe. Ova linija, ako znate šta je NAT i pročitate na engleskom, onda znate tačno što radi. Da, ovo mi je, nije stalo sve u jedan red. Ovo zagrada treba ovdje da stoji. Znači, ovo je sve jedan red. Pa ajde čisto da ilustrujemo, kad kažem lagano je, pošto sa mrežom je sve samo nelagano. Šta ja tačno mislim kad kažem lagano je, ja vidim kako bi to uradili na Linuxu, isto stvar.
pored onog gateway enable koji se repiše tako, nego ja ću sad stvarno pokušati da se da napomet napišem, ali malo, malo duže. Sysctl, pa init.tačka. Ja, ovdje ima nešto ogromno dugačko, pa ipv4.forward jednako jedan. Ovo, ja mislim da ima jedno šest reči u sebi, koje osim ovog forwarda nijedno nije na engleskom. Mislim, sve su neke skraćenice ili mrežni termini, mnogo se teško čita. Realno, ono što što bi izdio uredi ispod vode, isto ovo, samo što nam je dao malo lakše pristup tom gateway enable jednako yes i gotovo. E sad, rekao sam da ovo zapravo je tek je ovo zapravo. Ako hoćete da dobijete ovaj deo ovdje, na to, next if, bla bla bla. A to je još ružnije. To je mpt plus minus veliko a post routing minus u, pa prepostojići da je na Linux ETH 0, onaj interfejs koji izlazi na internet. ETH 0 minus ovako izgleda. Osim što znam da mu je output interfejs ETH 0, ja stvarno ne znam šta ovo radi. Mislim, znam koje su posljedice toga što ću ja ukucati ove dve komande. Ok, dobit ću gateway, ali morat ću priznati, ovo jako odvratno izgleda. I sad, ovo je samo jedna linija, šta ako ih imate 50? I sve manje više izgleda dosta ovako ružno. Poenta nije da pljuje Linux, poenta je da shvatite šta znači kad kažem da je PF jednostavan, pošto je sve samo ne jednostavan, mislim na sintaksu, jel, kad uporavite, milimo, čitanje na engleskom itd. I šta više, na Linuxu ne znam kako da podelim ovo više fajlova, pošto ni nema, IPTables na Linuxu nema konfiguracijne fajle, nego obično sve prate u jednu shell skriptu, pa faktički vi možete u više skripti da podelite, pa onda koga zove i trava. I da radite to neko skriptarenje koje baš nije najlepši način da se obhodite prema firewallu. To je dosta labavo, rekao bih, da imate te neke varijante. Tako da ovo znam da se izvodi na malo ružniji način. A ovo, ja ne znam nikako bi izvanio. Najvjerovatnije postoji način, samo što ga ja ne znam, nikad se nisam bavio toliko mrežom na Linuxu da bi znao. Nisam zapravo ni na BSD, ali obzirom da je lagano pročitati, on se lagano mi zapamti, jel? Tako da, poenta je, kad kažem lako, lako je naspram onog IPTablesa, nije lako uopšte. I
za danas. Nemoj da se više gnjavio. Hvala i do sledećeg puta.